Da li ste već do sad imali priliku da se družite sa ovom djecom, šta očekuje? Pa nismo do sada, nismo odlučili, pošto iz Tuzle 23. Iz Mejdana kreće nastavak tog Electric Toura, jedne specijalne turneje koje smo mi onako pripremili za ljude koji prate ono što mi radimo. A onda mi je pala na pamet ideja da nekako na tim svim koncertima bude puno ljudi i nekako ta deca koja zaslužuju sa naše strane uopšte i od društva zaslužuju najviše pažnje, nekako nikako da ostvarimo neki pravi kontakt s njima. I onda smo napravili paralelnu turneju sa svakim gradom koji budemo radili. Mi ćemo tako posjetiti domove za nezbrinutu decu, za decu u ometenom razvoju, za onima kojima treba pomoć. Tako da ćemo koncert u nekom onako bliskom druženju, koncert prvo svirati njima, a onda idemo na arene, na stadione i na ovo sve. Tako da nekako i nama to ulepšava mnogo turneju, jer ta energija koja se dobija od dece nekako daje smisao svemu što radi. Super. I evo, ako nam možete reći šta očekujete od koncerta u Tuzli? Ja očekujem da najmanje bude ko zadnji put što je bilo, jer je prošli put bilo tako savršeno da evo, jedno smo dočekali priliku da se vratimo, ali sada sa Electric Tourom, sada puno spremni, jedna muzička bajka koju smo spremili sa scenografijom, sa nekim onako scenarijom, sve kako to izgleda pored muzike. I mislim da je to nešto najbolje što smo mi ono do sada pripremili i jedva smo čekali da se vratimo. Pogotovo u Tuzlu, zbog toga što je Mejdan bio neverovatan. Ja mogu da vam kažem da nam to znači najviše. Iz razloga što znam kako je i kad nastupam pred svojom decom, ja im redovno pevam kući, tako da mogu zamislim kako je njima, isto kao i moje deci. Tako da ću da se potrudim da im pevam isto kao što pevam i svoje deci. Bez ikakvih problema. U Tuzli? Da. Šta ja mogu da očekujem? Ja mogu da očekujem da ljudi dođu pre svega i da im mi uvek ponudimo našu najbolju pozitivnu energiju što možemo. Pitala i sam naše najbolje. Zlaci mogu očekivati od koncerta? Mnogo to. Svirat ćemo dosta novih pesama sa novog albuma Miligram Magnetic. Koncert će trajati mnogo. To znam, bit će veselo. Koji prošli put ako ne i bolje. Tako da uvek dobra energija, odlične pesme. Ne znam, jednostavno ko voli Miligram, tu je.